Priča koja bi trebalo da je završena još pre dve godine, posle odluke Ustavnog suda, ponovo je aktuelna. Agencija za borbu protiv korupcije pokrenula je postupke protiv četiri poslanika koji su istovremeno i u izvršnoj vlasti. Za sada su prema oceni agencije u sukobu interesa gradonačelnici Zaječara, Pirota, Kruševca i Loznice. Ti gradonačelnici kažu da po slovu zakona nije sporno to što se traži da napuste jednu od funkcija, ali da to prkosi logici jer oni za te funkcije dobijaju jednu platu. Ponovo postavljam pitanje. Da li je to u skladu sa evropskim standardima i otkud čak i da jeste ovakva selektivnost agencije odabiru onih koje će bukvalno staviti pod medijski linč objavljivanjem pre nego što smo mi još i dan danas nismo dobili nikakva rešenja, pre nego što dobijemo bilo kakvo rešenje objavljivanje na sajtu agencije, objavljivanje u medijima naših imena i prozivanja. Uz Ničića oglasio se i Vladan Vasić iz Pirota koji konstatuje. Ako je takozvani sukob interesa to što su gradonačelnici u Srbiji istovremeno i poslanici, onda smo mi srećna zemlja Švajcarska. Ne znam zašto neko može da bude poslanik i predsednik Skupštine grada ili odbornik, ali ne može da bude poslanik i gradonačelnik. Takozvani sukob interesa između izvršne i zakonodavne vlasti ima smisla na istim nivoima. Na različitim jednostavno nema sukoba i to treba zakonski precizirati. U svakom slučaju, ovo je preuveličan problem. I Ničić i Vasić naglašavaju da treba izmeniti zakon i da poslanici treba da se biraju direktno, a ne da birači i ne poznaju svoje poslanike. Međutim, u agenciji su neumoljivi. Ustav mora da se poštuje. Gospodin Ničić neka prvo dovede u pitanje Ustav, neki se izmeni Ustav. Ja nemam ništa protiv toga što se on poziva na nemački primjer i uzor, ali on je građanin Srbije i nek poštuje zakone Srbije. A nek se tamo kandiduje za gradonačelnika u Nemačkoj, pa nek bude i u Bundestagu. Ali znate, dok se ne promeni zakon, agencija je dužna da se pridržava zakona. Čupić naglašava da su svi poslanici na vreme upoznati sa tim zakonom. U slučaju da se ne ispoštuje zakon i da poslanik neće da napusti funkciju telu na kojoj je izabran, na drugu funkciju šalje se zahtev za razrešenje. Ako ni tada ne bude razrešen, to se, kako navodi, naziva mali državni udar i oni postaju odmetnici od zakona. Čupić zaključuje da takvu uzurpaciju vlasti država ne sme da dozvoli i da bi odustajanje od tih principa bila poruka da svako može da radi u zemlji šta hoće.